pesme već smo počeli da pevamo 2013. godine. Većina pesama je od našeg oca Simona, ski monaha, koji je bio studenički monah. Skoro 40 godina, pa je bio malo u Jovanju Ovča Kabarskom, pa je bilo kod nas 4-5 godina, sad je otišao u Papraću, na Republiku Srpsku, kaže da ima specijalan zadatak, tamo malo da pomogne i tako. Ali između ostalog, napisali smo i neke pesme za, po rečima, naše sestre Ivane Perline Nikodimović, koja se venčala ovde kod vas u hramu Svetog Dimitrija. Pa ćemo večeras otpevati neke od naših starih i to su dve nove pesme. Jedna je baš o Svetom Nikiforu, jer i ona je bila možda vrlo dirnuta kada je čula za Svetog Nikifora i njoj sam poslao tropar i ikonu i ona je odmah napisala pesmu. Mnogo jako. Dobro. Evo, Sveta Končina Svetog Patrijarha Pavla. Pesme napisao otac Simon, to je sa našeg prvog CD-a koji se zove Srpče peva Bogu. Blaženi ta
sada i srpski i sihasta. Svakome je radost, najbolja ideja da poseti starca, blaženog Tadeja. Uvek sam volio i to ne bi krio, mnogo sam želio, samo dva put bio. I si hrasta juna, se molio ceo srpski narod, mnogo je volio. Poseta je bio sa svih strana svuda, svako je želio nekada da bude. Hadžija je bio lepe Crne Gore, crkve posetio i Jadransko more. Moli se tebe, naš veliki amo, sine blagodati, Gospod ti je dano. Duše su nam gladne, srca su nam prazna, zbog toga su jadne, napadanja razna. Ti se moli za nas, da ne stigne kazna, i to sada odmah, da đavo ne sazna. Hadžija je bio lepe Crne Gore, crkve posetio i Jadransko more. Moli se tebe, naš veliki amo, sine blagodati, Gospod ti je dao. Duše su nam gladne, srca su nam prazna, zbog toga su jadne, napadanja razna. Ti se moli za nas, da ne stigne kazna, i to sada odmah, da đavo ne sazna. Pesma baš o Svetom Nikiforu Gubavom od naše sestre Ivane Ferline Nikodimović. Pomozi nam na
Sklanjajte se crne sile. Sklanjajte se crne sile, šta ste tako navalile, ima ko se za me brine. Okove da mi skine. Sklanjajte se crne sile, bešte nazad viju van, ima ko se za me brine, da ne bude dublji pad. Sklanjajte se crne sile, otruste za dušu moju, ima ko se za me brine, o zaštitu pruža svoju. Sklanjajte se, crne sile, sklanjajte se brže, brže, ima ko se za me brine, molite vas njene brže. Sile, ostavte me muka trista, ima ko se za me brine, majka Božja djeva čista. Sklanjajte se crne sile, šta ste tako na
bane, ima ko se za me brine, ko oko je da mi skine, skane da se crne sile, ostavite me muka trista, ima ko se za me brine, majka Božja je očista. Rana velika, svetali su kosovski božovi. Krista hoće, to ne slađe hoće, ne treba nam noće, samo Krista hoće, samo Krista hoće. Božije je slovo, to srpsko koso, ništa nema novo, srpsko je koso, srpsko je koso. Da srce ne pati, Hristu dušu dati, Boga odmah zvati, Boga odmah zvati. Kosovo će nama dati, da srce ne pati, i sve crkve njene, Hristovo je seme, Hristovo je seme. I sve crkve stare, da više ne krvare, srčići vas Boga, duhovna sloboda, duhovna sloboda. Hristo se miriše, srče povrniše, činilicom piše, Bože pomozi da sve bude u slozi, da sve bude u slozi. Ti Bože pomozi, ti Bože pomozi. Tvoju ljubav tvoja ruka nama dala, volimo se. Na svemu ti hvala, na svemu ti hvala.
kosovski požuri, Hriste požuri, crnom ga odjuri, kosovski požuri. Pesmu napisao naš skimarak Simon i ova o patrijarhu Pavlu, Pavle patrijar sveti cele planeti ili Pavle patrijar svih Srba i sveti Srba. Svetim, šta nam je potrebno i zato nam je dao pravu injekciju. Hvala moće na svemu, dobrodošli ste, molite se za nas i nemojte nas zaboraviti u svojim svetim molitvama. Hvala i vama svima.
žrtvama svetih otaca naših, Gospodin se Hriste Bože, pomiluj nas. Amin. Hvala na vašoj ljubavi.